pokažem sat. Međutim, moj sat je puko pre 8 godina, ali savršeno radi. To je japanska tehnika od pre 20 godina. Radi u sekund. Oni su mislili da jedan tako deda od 81 godine ima neki Rolex, ne znam kako se zovu ti skupi satovi. Međutim, kad su videli ovo japansko ovako čudo, ono je čudo jer je tačno, nisu mi istrgli ruku. Meni kaže, prodavac u samousluzi preko puta, kaže, gospodina Lauševića, mog mušteriju, su isto napali neki dečaci. A on je isto stariji čovek, jel? Stariji čovek, kaže, i istrgli su mu ruku. Ja zaključujem da su mu skidali sat sa ruke. Šta su oni vama govorili sve vreme? Da li su tražili nešto? Tražili su novac, ja sam im davao sitne pare, metalne pare iz jednog džepa pa iz drugog džepa. Međutim, a čekajte, oni su vas, ajde nam objasnite, oni su vas praktično opkolili i saterali uza zid, jel? I zaterali me ka liftu. Međutim, ja sam rekao, šta ćete vi u liftu? Kaže, pa mi radimo kod jedne žene, pomažemo jednoj ženi na drugom spratu. To su isto 2 nedelje kasnije rekli i mojoj komšinici koja je šlogirana žena. Ona je 20 godina šlogirana i nju su isto pratili. Od nje su tražili novac direktno, da im da novac. Ona je išla s pijace i nudila im je hranu, a oni su rekli da ih hrana ne interesuje nego novac. Koji to datum bio, Rašo? Pa to je bio prvi dan sajma, ja ne mogu da se setim. Prvi dan sajma knjiga? Sajma knjiga, da. Dobro, kada ste njima davali novac... 3 nedelje, 3 dana. Kada ste vi njima davali novac, šta su vam one govorili? Da li su zadovoljili tim sitnim metalnim novacom? Daj mi papirni novac, nemoj da mi daješ metalni. Znate, papirni vredi. To je šifra, to je formula koju stariji ljudi treba da znaju. Ako im traže papirni novac, to su pljačkaši, znači. To nisu prosjaci. Ja sam celog veka branio prosjake. Pisao sam pre 4 godine jedan članak prosjačko pitanje gde sam rekao da prezir prema prosjacima jedna nepravilna stvar, jer onaj čovek koji prosi strašno se ponižava, odriče se svoga ljudskog dostojanstva. Prema tome, obično su prosjaci invalidna stvorenja. Imali smo mi u komšiluku jednog invalidnog prosjaka. Nema ga više, možda je umro, jer sedeo je u februaru, je sedeo na ladnom asfaltu. Prosio obično kad nam stigne penziju. Dobro, ali ovo sada nisu prosjaci, jel tako? Nisu, pa ne, oni su kao prosili, ali to je bio znak. A su oni vas jednom lepo pitali, jel imate da nam date deko neke pare, ili je odmah krenuo taj napad? I čekajte, vi ste ušli u lift? Ja nisam ušao u lift, nego sam stao pred lift, rekao šta ćete tu, kaže mi idemo da pomažemo jednoj ženi. To su isto rekli 2 nedelje kasnije toj šlogiranoj ženi. Ja sam se užasnuo kad sam čuo da napadaju šlogiranu ženu. Da, ali sve, ajde samo vašu priču da završim. Da ima nekog ljudskog obzira u mladim ljudima, ali to su maloletnici, prestupnici. To je ono što su Rusi imali u Makarenkovoj knjizi, pedagoška poema. Rusi su ih zvali besprizorni. Kako ste razmišljali u tom trenutku? Da li ste razmišljali da... Nisam se ja bojao. Nisam se uplašio. Nisam dobio ni lupanje srca, to, eto, zaštitio me Bog, nisam se... Mogao sam se šlogirati. Šta ste im govorili? Jeste pokušali na neki način da ih odgovorite? Pa nije vredelo, jedino što sam to pitao šta ćete u liftu i onda sam krenuo napolje. To je dobar savjet za moje vršnjake. Napadaju i starice i starce. Vidite, napali šlogiranu staricu. Šta se onda sa vama dogodilo? Vi ste krenuli napolje?
naišao je jedan komšija i on me sproveo liftom do gore. Ali... A oni su otišli, jel? Ne, njih trojica. oni su pojurili za liftom. A pojurili za liftom? Kad je mene komšija istovario na 5. spratu, komšija otišao na 6. sprat, zabunio se jer stanuje na 6. I onda je rekao, ja sam pogrešio, idem 1 sprat niže. Kad sam ja stigao na svoj 5. sprat, video sam ih, idu triumfalno, trče iz sve snage. Veoma su sposobni, lepo su negovani. Onda ste ih vidjeli ponovo, tako, na svom spratu. Oni nisu izgledali ni ružno, ni nakazno, izgledali su sasvim kao pristojna deca. Jesu to bila romska deca? Jesu. Ja sam celog veka branio Rome i bio sam uvek prijatelj sa Romima, naročito u vojsci. Tako. Ja sam duboko zapostiđen. Juče kad su mi se javili iz nekih televizijskih stanica, ja sam rekao, ja ne mogu da govorim o tome, jer ja se stidim celog tog događaja. Ja se stidim da se nađem u svom životu u crnoj hronici. Ja sam sada kod vas u crnoj hronici. Ali morate da ispričate drugim ljudima šta može da im se dogodi i da im date savjet kako da se ponašaju. I da opomenemo naše društvo šta se dešava. I pristao sam da dam izjave zbog drugih staraca i starica. Ta starica koju su ovi opkolili kao i mene, pre 2 godine doživjela da je strgnu lančić sa vrata, mogli su je i povrediti kad taj metalni lančić. Rašo, ajde samo da završimo, dakle vi ste ušli, vi ste uspeli da uđete u kuću, oni su krenuli ka vama, našli ste se na istom spratu i... Kad sam ja ušao u kuću, u posljednjoj sekundi sam zaključao. Znači vi, to moramo da kažemo, to se danas i ne nalazi u štampi, ali se juče pojavilo na portalima, dakle, vi niste pretučeni, vas fizički niko nije... Ja kad sam video današnju politiku, kaže, pretučen Raša Popov, ja sam se ponovo zastideo. Nisam pretučen, sam imao sreće i sad još kao preko sreće hoću da izigravam tragičnu žrtvu. Neću ja da izigravam nikakvu tragičnu žrtvu. Da li ste odlukom obavestili policiju kada ste ušli? Meni su dolazili i javljali neki ljudi, oni kažu kako je društveno stanje. Mene ne zanima da povezujem svoj slučaj, svoju žalosnu, nesrećnu epizodu sa tim dečacima, sa stanjem u društvu. Od uvek je bilo pljački i pljačkaša. Da, to smo rekli i malo pre, da su ti pojedinačni slučajevi od uvek postojali. Ali samo me interesuje, dakle, kada ste ušli u kuću, zaključali, spasili se, da li su vam zvonili? To malo zastrašivanja, znate, onako. Da su lupali malo na vrata? Kao bi Duško Trifunović je rekao, milicija trenira strogoću, provalnici treniraju zastrašivanje. Dobro, onda su vam zvonili, da li ste zvali policiju vi tada? Zvao sam policiju. Jesu došli odmah? Došla su dvojica, posle je došao jedan inspektor sa još dvojicom. Ima jedna bizarna stvar, uzeli su mi otiske prstiju. Ljudi kažu, što tebi da uzimaju otiske prstiju? Ali Prvoslav Plavšić mi je rekao, kaže, jasno, kaže, onaj što ti je provaljivao kroz vrata, držao se rukom za kvaku, trebalo je, kad su skinuli otiske njegovih prstiju sa kvake, trebalo je da znaju koje su njegovi otisci, a koje su tvoji. To je ta procedura, znači, i žrtvi se uzimaju otisci. Recite mi, jeste sreli vi te dečake? Prošlo evo 3 nedelje i 3 dana, kako smo malo pre rekli. Jeste ih videli od tada? Ali ste čuli da se to dogodilo vašoj komšinici? Ona mi se javila. Rekla je, Rašo, nemojte izlaziti slučajno napad. To je bilo u 8:15 ujutro. A ovaj prvi napad na mene je bio u 5:30 uveče. Znam to jer sam morao da im odgovorim koliko je sati
sa svog. Znači 3 nedelje ih niste videli uopšte? Nisam ih vidio. A je li izlazite često ili ste u poslednje 3 nedelje malo uplašeni pa i ređe izlazite iz stana? Mnogo sam uplašen. Slušajte, ja sam usamljeni starac. Zar to da doživim to stvarno ovako? Duboko sam postiđen. Jer ja ne želim nikome zla. I da doživim tako da me gone kao zveri. Da li vam je policija rekla, evo zaključit ćemo time, šta se dogodilo sa tom decom? Da li oni znaju ko je ta deca? Prema informacijama iz štampe, oni su poznati Centru za socijalni Policija je rad. rečila tu stvar i kaže da su izveli, pišu u svim novinama da su ti dečaci izveli preko 300 napada na građane, da su najviše me užasnulo kad sam pročitao da su u Deligradskoj ulici valjda Lane pretukli jednog starca koji je posle toga umro. Tako da sam video šta je bio cilj provaljivanja u moj stan. Da, evo sad ćemo... Da uđu u stan da bi mogli tu da me pretuku, verovatno. Strašno, da. Da ne dramatizujem, ali meni je... Pa i treba da dramatizujete, zato što je ovo strašno što se vama desilo. Ja se sramno osjećam. Verujem, da. To su mladići, odnosno ne mladići, to su deca koji imaju više od 300 prijava zbog razbojništava i krađa. I presretali su, dakle niste vi jedini, presretali su trudnice, kidali im zlatne ogrlice sa vrata, nekoliko puta hapšeni, pa su pušteni jer su mlađi od 14 godina i ne podležu krivičnoj odgovornosti. Bahata braća, kako pišu novine, uhvaćena su i u oktobru kada su pokušali da opljačkaju stariji bračni par. Njihovim privođenjem rasvetljeno je još 6 razbojništava i krađa, 14 sitnijih lopovluka, nanošenje teških povreda sa smrtnim ishodom. I mnoge druge stvari. To je izvršenje iz policije. Iz moje bakalnice, kome su istrgli ruku, i on je žrtva tog talasa. To je kad su obrađivali, palili ulicu. To su vajelanski radili. Raša, kako ćete vi da se ponašate, evo danas? Došli ste kod nas u emisiju, hoćete li se normalno prošetati kao što to radite ili kao što ste radili ranije? Jel osjećate neku dozu sigurnosti sada? Imate podršku policije? Ja sam zadovoljan što imam tu podršku policije. Oni su stvarno bili uspešni. Oni su sa fotografijama osumnjičenih išli po komšiluku. Pričom jedan komšija, isto Bakalin, kaže, rekao je, ne, na moju stranu nisu nailazili. Ali jedan Bakalin mi je rekao, to su domci, ne znam koji domci iz nekog doma. Kaže, kad oni naiđu, mi zaključavamo Bakalnicu. To mi je rekao moj najbliži Bakalin. Hvala vam puno što ste bili gost našeg programa. Želim da se vidimo sljedeći put i da pričamo o onom što vi radite. Da ja pričam bajke, a ne da pričam kako je kurjak pojao babu. Hvala vam, Rašo. Mnogo vam hvala što ste bili gost našeg programa.